Koliko još hleba ima tamo? Dovoljno za sve i nemojte se gurati, gospođo. Pa i mene guraju. A ko vas gura? Uboli ste me nečim. O, pa to ste vi, gospođo. Dobar dan. Ju, Bože, koliko kriminalaca po redovima. Molim? Malo pre mi jedan otima mlijeko, jedva sam dograbila litar. A sad će drugi da mi otme hleb. Draga gospođo, i u bedi treba da budemo dostojanstveni, a ne da se vređamo i nazivamo kriminalcima. Jao, pa opet ste me uboli. Pa čime, po Bogu? Pa imate neku iglu u odelu. Gde je igla, brat? Pa evo tu, u laktu. Pazi, stvarno. E, hvala vam. Jutro sam zašivao lakat, pa sam zaboravio. Ko je sljedeći? Ja. Izvolite. Hvala. Nema više, gotovo. Kako nema? Ama samo kifle, gospođo. Pa jedite vi kifle. Odakle meni para za kifle? Sram vas bilo. Pravite kifle i perece za pijane i site, a nemate hleba za gladne. Gospođo. Sram vas bilo. Gospođo. Zbog vas sam ostala bez hleba, a ostaću i bez mlijeka. Pa što sam ja kriv? Pa evo, proboli ste mi iglom kesu, curi. Pa dobro, uhvatite to gde curi. Pa ne znam gde je rupa. Evo ovde, uhvatite ovako. Sa dva prsta zapušite rupu i tako nosite. Pa kako ću tako u pun autobus? Pa ja ću da vas otpratim. Pa samo se za rupe i hvatam. Sve rupa do rupe. Za šta god se uhvatim, rupa. Mi smo narod, gospođo, koji mora da zapušava rupe, da se snalazimo, da pomažemo jedni drugima, a ne da se svađamo. Hajde, ja ću vas otpratiti.